banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Da li vaša deca idu u školu? Pa jedno samo ide u škola, ove drugine. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina stavlja. Osnovno obrazovanje je obavezno, zašto ne idu u školu? Evo, ne znam, Boga. Pa će da stavim još 2 dece u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ne. Ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu i ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu, znaš. Banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Vidiš kako cigala on monitor cijel već. Kako se nalaktio gleda? Snimio sam ga. Tu je nekde. Banke, cigane
cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. O! Pogledaj. Alo? Alo? Dobar dan. Pa šta se to dešava, Bog te mazo, kako to voziš? Ha? Pa čekaj bre čovječe, ne možeš tako, ideš kroz selo ovako, Bog te tvoj. Ti spavaš, a konj ide, gde go... Molim te, živim. Odakle si? Sačekaj, gdje ću? Samo da ovamo krenem kobilu. Dok kreneš kobilu tamo. Ajde brzo. Ovamo. Ili imaš ličnu kartu pa će? Ne. Uči. Pa kako ideš bez lične karte? Kako si krenjive? Kako? Na starom stanu. Ajde, stani pa ti. Ajde, stani. Potom kada mi je da prihvaćam. Odakle ideš ti sad, Bog? Iz Kikinde. Umoram sam skroz. Jesi ti pio? Ništa nisi pio? Ja sam to ništa. Mogu da zuvam ko dođe. Ajde dođe. Banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Dolazim ovdje u Šalinac u Bager, ima skoro 9 meseci ili 8 meseci. Pre prošle godine sam dolazio ovo sa moje familije, sa mog brata, sa taksi dolazim ovdje, se kupam, odnesem stvari, odnesem ove cigare Monte Carlo, Marlboro, stvari, ove famerke 601, 500 kec, 4, 3, 2, ove Patik original, ponesem s tobom cigare ove Marlboro, Monte Carlo, malo se kupam ovdje, ove vaši. Kako cenješ čistoću? Pa cenim ovako vrlo dobro, ovako često, sve dobro je. Ovdje ovi vaši vozu kola, ovdje se kupaju ovi vaši Srbi, ovi naši Romi. Kakva je voda? Ovako dobra je voda, topla voda, meka voda, ovako se kupam, idem malo ovdje, se kupam, ovako dobro. Vaši, hvala ti. Dobra voda. Ajde. Taj manetkinski hod. Banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Kako ocenjujete higijenu u gradu? Pa dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majki mi, ima ženski, ima sve. A vi kako ste, što radite? Če da izađem na televizor, a? Kada? Majki mi, pa dobro.